Voditelj Milan Milošević u Šišabaru porazgovarao je sa Stefanom Karićem o najaktuelnijim temama koje su se desile u Beloj kući. Karić je odmah na početku istakao koliko ga je Mina Vrbaški razočarala svojim postupkom prema Vladimiru Tomoviću. Ne znam šta bih rekao, ja sam se iskreno razočarao. Meni možda nikada ne bi uradila to prijateljski, ali ušla je sa Tomovićem u vezu i izdala ga je na najgori mogući način. Više ne pričamo, pokušavam da imamo što manji kontakt. Njoj je žao, kao i meni, ali kada je mogla njega da izda u nekim stvarima, zašto ne bi mogla i mene, poručio je Karić.